Mislim, dobro ovo sam podnosiš. Mislim, a dobro sam, Miki. Dobro, to smislim, podnosiš. Ti znaš šta si mi rekao u početku i šta je bilo za očekivati. Sve drugo a da ja sam... ja nisam ovo očekivao. Eto, ja jesam. Ja nisam očekivao. Ja u Amidžiju kažem, ja Ognjene, vjeruj mi, rekao, osjećam da se nešto dešava u kući. A to se u stvari dešava već od sinoć. Čovjek jutro su 7:30 ujutro došao meni da kaže da me voli najviše na svijetu. A su najgore, volite. Voli tebe, nemoj voli, mene, voli dve. Ma daj, Miki, molim te, nemoj mene da voli. Nemoj mnogo da me voliš, dobro, što bi rekao. Nije normalan, ali on je rekao na ali on je rekao na startu čovjek da nije normalan. Posvađa se već sad sa ovom. Ma neka, ne zanima. Samo neki smo. Ne, čut, gledaj svoja posla. Ja sam njega zavoljala, zaljubila se, uradila što sam to uradila. To svi vide, niko nije lud. I ali ste vidi. Neku je na sramotu. Vi bi se pobili. Pobit ću se oni sa ovom. Znam si meni stiglo u emisiju gore. Cvijeće sa Rafaelom i Ferrero Rocher, medvjedić i šampanjac i unutra piše Ljubav nema granice, Dalila i Filip Carce Devita. Sunce ti jebemo pičku. Danas, a u subotu nam trebala biti mjesečica, ja Miki, evo tebi kažem, išao oko drveta danas da tražim zadatak i dalo mi drvo. Dalila, koda nije normalna. Jemu koda nešto. Kunem ti se, drvo mi dalo zadatak, ja htjela da mu uzmem nešto, Dalila, neću da pričam o tome. Jemu koda fali nešto. Neku fali, nek je živ i zdrav. Ovo što je uradio je... Hoćeš ti izdržati, odo šta ćeš. Izdržat ću, gledam sebe i to izdržat ću. Ko što svi gledaju sebe. Normalno. Najbitnije je da vas sreće na treba. Car je uspeo od dva najiritantnija reality igrača da napravi suci. Da, ne do Bog nikom ovako. Ja nikad nisam Dalilu osudio za to što sam... Već je greh da je ostala s Dejanom da ga nije volila. Ja to sam... meni je sam smetano njeno ponaša stranje. To sam ja rekla i kod prema Dejanu i prema Filipu i... A šta ovo? I mene to iritira. Ne, ako ženo sedi tu, čutuđu ljubavi, šta se svađa, šta se ljaš? Vidi, pizdio sam. Znaš, loše mi je. Ja zbog toga imam loše mišlje. Meni se prebrzo sve izdešavalo. Ja sam rekla to i u emisiji večeras. Jako bezobrazna bila, Dalila. Jako. Drska, nadrkana. Bila, nisam više i to je to. Svako ima pravo na svoje greške. Vidi, sad gleda samo sebe, ideš pravo dalje, imaš društvo, imaš prijatelje. Naravno. Nema tu šta. Ovo je tako nisko što je uradio, da ti meni nisi prišao i rekao, slušaj, raskidam sa tobom. A to isto uradio Čapljivo. Nije raskinuo sa mnom, čujem je bar raskinuo. Nije, on je njemu pričao. Pa čujem je popričao. Dobro, kad uvijek sa strane da gledaš da neko drugi... Čovjek jutro su pola 8 ujutru došla da mi kaže. Da nisi da neko drugi, rekla bi, ovo je Bog, jel tako? Rekla bi, šta ovaj radi? A ne bi rekla da je Bog nikad, ni u jednoj situaciji. Ali vi ste krajine, to su vaši izbori. Pa gledali ste što je radio u prethodnom reality. Miki je li rekao da je zaljubljen da me voli? Pa rekao i ovima. Rekao je da nikad nije volio ovako. Čovjek bi ubjeđivao to da nikog nije mazio po kosi kao što je mene mazio. Da je nema me zajebali. Ali imaš li misliš da neko za 7 dana može da zavoli nekog reality? Ja sam njega zavoljela. I ja sam sve uradila za njegovu ljubav. Jer si sudala mlada, ništa proživjela, nisi. Super. Nek je živ i zdrav. Ja ću sve da preguram, pa gurala sam ja i ja. Novi život neće. Ja ću imati lomove i padove, ali ću se izvući iz svega. Pa nije smak svijeta. Nije smak svijeta. Evo, želim mu sreću. Evo, nema sreće. Evo, svađa opet u toku. Eto, sad Dalile nema. Dalile nema više nigdje, opet svađe su u toku. Znaš. Nema više Dalila da kešira. Kad se vraća, onda je rekao kao nema više para, ovo ono. Nema Dalila više da kešira. Prc, Milojka, izvoli. Izvoli, sram te bilo za sve. Sve sam uradila za njegovu ljubav. Sve, da bi bila njegova, da bi bila s njim, da bi izašli na pravi put. Skupljala mu stvari, skupljala mu sve. Pravila od njega čovjeka. Sve uradila. Dok si učer trčala iz prodavnice, oni mi ću mislim obješala. Žalost. Prodavnici su... Njegovu žalost na tvoju sreću. Što si sad odmah vidjela koji žal. Ma ja imam vas. Ja imam vas.